Inače, ovo će biti moj prvi vlog. Wow, bit će vlogić. Da, da. Vlogžić snimamo do pravoslavnog Božića. Tako da, hvala svima koji nas gledaju. Prvi vlogžić će govoriti o tome koliko je važno da imate ovakvu BFF koja propusti svoja predavanja na master studijama da bi išla sa vama na vaše prvo predavanje javno. Pa, ajde, nije javno, ali ja se kao javni nastup prvi uživo. Eto, tako. Znači, ovaj javni nastup na YouTube-u i ovo sve... Ne brojimo. Ovo je uživo pred ljudima koji mogu da postavljaju pitanja, gde moram da smišljam odgovor u trenutku, gde nema ono kao montiraj, seckaj, lepi i tako dalje. Tako da, eto, nadamo se da će sve proteći kako treba. Sa mnom u panelu učestvuje i Ivan Kosogor. Čak je moja mama kupila njegovu knjigu, ja. Tako da me podsjeti, molim te da damo čoveku da potpiše, jel te, za mamu sve mora. Tako da, eto, verujemo da će ovaj vlog sam po sebi biti zanimljiv. Aleks, već znate, već ste gledali. Tako da, Aleks je danas glavni šofer i moralna podrška i kamerman i između ostalog prijatelj koji je, eto, pošao sa mnom da mi drži fige. Ona se inače prijavila za ovo i ja to nisam znala do dana današnjeg. Pa kao student mogu. Da. Tako da, eto, nadamo se da će sve proteći u najboljem redu. Naravno da hoće. Držim za fige. Ja, i ne znam gde je proletalo tih godinu dana, ali se sjećam da je u stvari prvi razlog zašto sam počela da snimam bio taj što su putnici počeli da postavljaju nebuloza pitanja. Sad kao stjordesa, mislim, pitanja su stvarno ono, pa da li je moguće da neko to pita, ali recimo pitanje je zašto moram da se vezujem za sletanje. Recimo i da safety video, oni tipkaju, ne znaju o čemu se radi, i onda se desila, recimo, jedan emergency se desio, ne znam koja ta ovaj kompanija bila, gde su imali dekompresiju i pale su i maske, oni su stavili maske ovako preko usta, a maske služe da dišete ili tako, ti idu preko nosa. I to je pokazano uvek kada stjordese pokazuju ili kada gledate taj safety video, vi u stvari vidite kako se šta koristi, gde se vam izlazi i tako dalje. I razmišljajući o tome, shvatila sam da ljudi zaista ne znaju osnovne stvari i rekao, ok, ja sam ta koja će da prosveti ljudi i da počne da snimam, tako je sve počeo. Prvi video 2015. Ja sam tada radio webinare tada to niko nije radio i ja sam baš nekog ljudka iz Niša koji je razumeo to, danas je on Mladan Stojanović, mislim danas je on, ali je poznat dosta i ja sam krenuo da radim te kao webinare, da objašnjam neke lekcije, neke priče, nešto da delim, tako da to je to, ali to nije zaživao, mislim sam dobio za, ne znam, 3 mjeseca, možda 400-500 subscribera i tu je stalo. I počela sam da stupam u kontakte sa ljudima koji su inspirativni, koji su drugačiji, koji su po nečemu posebni. I tako sam rešila da te ljude u stvari prikažem širim narodnim masama. Danas smo postali nekako zadruga nacija i niko sem za te ljude i druge ljude ne znam, je li tako? I kako mislim da generalno televizija gubi tu svoju popularnost, da YouTube kanal, odnosno kanal YouTube kao platforma postaje sve popularnije, to je idealna prilika da nekog prikažete i da one s druge strane može da gleda kad hoće, koliko puta hoće da pauzira, da se vrati, ima definitivno izbor da čuje nekoga koja možda nije da predisi. Da, i Milica je bila ta koja je rekla ti treba da budeš nova srpska opera, kreni. I sećam se da je to bila Sveta Petka, 26. oktobar, rekla, znaš šta? Hoće. I pošto si ti ta koja me imate gurnula u to, ti ćeš biti moja prva gošća, pa da jednog dana kad postane srpska opera, sve bi u stvari... Kad sam objavio prvu knjigu, posle 10 dana su napravili neku grupu na Facebooku, 2015. su grupe na Facebooku za 3-4 dana dolazili do 1000 pratilaca, tako da sam ja imao neke obožavalaci Ivana Kosogora, ja ostaje budući u notifikaciji kao wow, imam fanpage, stvarno, zato što ja, gdje se desila knjiga u smislu kao samo sam se jednom probudio kao imam svoju knjigu i ovaj, i onda sam skapirao, kad sam skapirao da je to napravljeno da bi me prozivali i tako dalje, onda mi je stvarno bilo jedno 7-8 dana baš teško. Jako teško, znači bolovao sam stvarno, ali to je, ne znam kako da vam objasnim, prosto to je bilo jezivo iskustvo, ali sam onda kad sam prošao kroz to, kad sam shvatio da to u stvari nije važno, stvarno nemam taj vid borbe. I sad već skoro smo, pokušavamo da dođemo do, vjerojatno će biti pitanje za kako dovodimo goste, ali dolazim do
muzikom benda i ovaj, stiže mi poruka, e kao poslali smo mu video, rekao je da si dosadan. I ja napišem ok, i to je u redu, i kao hvala ti što si pitao i samo mi stiže poziv. Brate, smorio si me, kao, teo sam da napravim foru, kao, zašto nisi uopšte kao foru? Ali meni je skroz ok da ću biti ljudima dosadan, mislim kao, pa ni ja ne gotim sve ljude koje neko Da, ja sam htjela da se nadovežem na Ivanovu priču, jer to je upravo onaj moment, znaš da si uspio i da praviš nešto, kada se javi prvi kritički komentar. Nije ti prijatno, jer mislim, živi čovjek, ne, da ti bude prijatno, u nešto uložiš svoju energiju, vreme, rad, trud, i neko ti kaže, pa šta je ovo, kako se ovo gluposti o kojima pričaš, i sjećam se da sam, dok sam snimala tako te video posle stjuardese, prvi hejterski komentar je bio onako pisan velikim slovima, vjerojatno ta osoba ne zna da koja je stjuardesa imala slovo, pa je ovako sigurica. Koliko stjuardese uzimaju za seks u avionu? Čuvena predrasuda. Da. Što? I ja sad. Ja ne. Kreće, ali kod većine sam većine da, no, da stjuardese. Ja se mislim, sad dakle tu je osobi da objašnjavam da radim u arabskoj firmi, da to nije nemajuća misija. Jer da počnem sada objašnjavam da ja toliko posla imam da za ceo let ne stignem dve čaše vode da popijem kamoli seks, ali više, znači nema šanse. Ili kao šta sad, kako ja da, to je, i, znaš što bih uopšte bilo kome objašnjavala? Prijatelju, te filmove koje ti gledaš, samo filmovi da ti kažem. I ja rekao, ok, ovo je prvi znak da jednostavno ljudi nisu ravnodušni prema onome što ja radim. Nije mi bilo prijatno, ali izazivam reakciju. U krajnjem slučaju te neko je došao i pogledao video. Sad, to što on percipira svojima na ovaj ili onaj način, to je njegov problem, to nema veze sa mnom. Moja drugarica je to suviše lično shvatila i rekla, ja to ne bih nikad mogla da radim što ti njemu ne odgovoriš. Ja kažem, pa kad bih počela tako svakoj budali da objašnjava, mislim, moj život bi se sveo napred, biranje sa budalom. Tako da, svi ima svoje pozitivne strane, pa tako i ti hejterski komentari. I onda vremenom opet se radiš na to, ja znam zašto ovo radim, ja znam kakvu vrednost ovo, kako daju ljudima. Ukoliko, makar jedna osoba kaže, zbog tebe sam dobila posao, zbog tebe sam ovo razumela, zbog tebe želim da postanem stjuardesa ili ne želim, ništa god, bravo ja. Tako da, u suštini se zasnijem. A i ključ je da nije lično. Da. Meni je to bilo, kad sam tad shvatio, to mi je onda bilo kao cool, zato što mislim, ja nekad pomislim, tako mi kažem, pa kao i Đokovića, je bila neka grupa 200-300 hiljada ljudi, koji ne vole Đokovića, pa kao, ja sam imao malo kao. I definitivno mislim da je jako važno da svako period u svom životu ide jednom kod kouča ili kod terapeuta ili, kod, mislim da prosto na neku vrstu terapije, da svi imamo neki problem. Da. I svi pokušavamo da ispeglamo određenu stvar, mislim, da se slažiš sa mnom. Da, ja samo svako na drugačiji način. Tako je, tako da. Marlova sam onda upoznao tad 2014. I isti je kao što i danas. Apsolutno se ništa nije promenilo u smislu njega kao čoveka, znači i tad mi je bio ekstremno duhovit, zabavan, inteligentan, opušten, prosto mi je bilo mi zabavno. Imao sam utisak, na našem prvom tom razgovoru sam imao utisak kao da ga znam baš dugo. I onda sad, recimo, baš sam s njim pričao, išli smo posle epizode na ručak i pričali smo i čovječe koliko mi je neverovatno, tad je imao određene želje i tad se sjećam kad mi je pričao kao, mene moji pitaju danas kao šta znači Facebook, jer tad je to bilo kao, wow, što bi radio, to ne zarađeš novac. I kao, ja sam znao da ću da napravim nešto, nisam znao šta. I on je, ne znam, posle godinu dve bio najveći... Radice sa najviše... I to, ali je on administrator koji je najviše potrošio para, recimo reklame iz Srbije. Znači, prosto je pomerio sve granice Facebooka kod nas. I definitivno mi je mnogo drago, jer ja mislim, ono, ako se mi preselimo na Mars, on će prvi da bude tako. Influencer na Marsu. Sto posto. Stvar, zato što to, meni je to jako zanimljivo, zato što on snima story, ja ne znam kada on prestane snima story, da li priča na taj način. To, ja meni jako ne znam, ja sam kad bih uzao story, ja bih bio, ćao ljudi, kao, ajde opet ću, znaš kao? Da, ja ovo kao deo. Ja, evo me ovdje, ajmo svi kao. On živi to. On živi to, definitivno. Za mene najvažnije je da moji gosti budu opušteni i da nema tu neke teze. Ja kažem, gledajte ovo kao ćaskanje. Mi smo sad izašli na pići i mi sad pričamo. Zaboravite na kameru. Neko hoće da se bavi ošto podcastom ovoga koja je došla?
Ne zanimi ga. Zato što je to lepota podcasta, zato što, recimo, meni je potpuno dijametralno suprotno sve što radim. Od ovo što si ti sad ispričala. Kako sam ja to shvatio, stari podcast, pošto ja radim sve sam sa svojom ženom, ona je kamera, ton, sve to... Zato mi to meni. Voda! Da sam znao da je to! Ženi bi se ranije! Nisam znao. Pa najvažnije je u stvari da budeš usmeren apsolutno na gosta u tom trenutku i da slušaš. I evo, jučer sam snimao sa Tijanom Medan, ona je smršala sa 113 kg na 52,3, znači prepolovila se devojka. I stvarno, i sa njom sam pričao i na kraju kad je završila razgovor, i sad isključili smo kamere i sve, i ona kaže, baš sam, nisam znala da ću ovoliko da pričam, mnogo je kao žena kaže, ali okej, okay, bez, sad sam malo presetirati s muškarcima. Ovo sam svešnjao, šta si da odrekaš kao? I kaže kao, baš sam imala utisak da mogu sve da ti kažem, kao baš sam imala utisak da me slušaš. I to je recimo da možemo da kažemo da je to coaching i to je zato što ja radim kod Simišu Ubića već 5 godina na, kao asistent na predavanjima, na radionicama i treninzima i prosto sam naučio da slušam i da brinem o osobi sa kojom treba da pričam. I to je najvažnija stvar, definitivno tada isključujem apsolutno sve, ono, ne brinem da li je policijska sirena se čuje, neku tetkicu koja mi prolazi stalno kroz kadar i onda ja sad kad uđem u zgradu ja kažem od 10 do 11, ako hoćeš da budiš u kadru, da znaš da prolaziš u tom. Ako se mi ne kontamo, mislim, neće to ispasti onako kako ja želim da ispadne, nećemo preneti tu poruku koju želim da prenesemo, tako da... Sve podcaste, Oliver, svaki ima da je neko posla. Za mama Maricu, molim te. Za mama Maricu? Da. Kreacija je cijetno da neće bilo. Ovo će me. Šta ti je? Podlačila si. Da je mama podlačila, ja ću izaz njega se sviđa. Ja nisam broj. Ovo je bio dobro. Bilo, bar nas izaz. Oni se da pozvore, mi se ovim baviti nećemo. Ne, ja sam baš motivisana sad posle ovoga, imala sam totalno drugi motiv što sam došla, ja sam krenula pratim tvoje videe. Hvala. I idem sad nedelju na konkurs za Katar na Open Day. Tako da, to sam mi bio motiv, ali sad baš sam nekako motivisana da gledam malo i u ovom smeru. Evo, ja ću vam da ti dam ideju. Dobro. Znači, ja sada da opet idem, ja jedna devojka mi je preporučala, zašto se ti sad ne primiš za Emirate, kao pa da nam opet ima sve to, gde god da budeš primljena, sve jedno, napravi od toga sjajnu priču, meni je krivo što meni to nije ovaj. Sad mi to kliknulo, da baš sad sedim ovde. Pričaj o svom iskustvu gde prolaziš i sama selitba, i trening, i kad počneš da letiš, i ljudi koji upoznaješ. Mislim da zaista možeš da imaš mnogo materijala, tako da ja, da nemam ovoliko godina koliko imam, ali opet stvarno da hoću opet da letim, ako mi to bude jednog dana sinulo, definitivno će onda to biti. Imaš sjajnu priliku, malo ko se time bavi na taj način, svi ono kao kako se šminkam za let, kako ili open day i to je to, to se završava, nema mnogo materijala. Tako da ti držim fige da uspeš u tome i ajde da se vidimo. Ajde, ja sam prvo ovom placu. Završio se podcast day. Ovo je moja kamermanka, kaže ne zna kako je snimala, ali bilo je mi zanimljivo. Aleksandra je inače oduševljena Ivanom. Mislim, oduševljena ona i mnome, ali me zna, pa onda kao nema više šta da se oduševljava. Ali Ivan? Ivan, sadrši. Stvarno, dečko je za primer obavezno da ga zapratite. Ivan Kosogor, izuzetno elokventan, izuzetno pametan, zreo, s obzirom na to koliko godine ima. S obzirom na to da je mlađi od ove, da, izuzetno, definitivno. Izuzetno, oženjen, znači to isto govori koliko je zreo, duhovit je, beskrajno. Tako da smo mi pod utiskom, ja iako sam učestvovala u podcast, definitivno sam ubijala svaku njegovu reč. Evo, Aleksandra je bila nemi posmatrač, ali je isto uživala definitivno, nekako sjajno. A sada idemo na večeru kod Mladena koji će da spremi Aleksandra. Ali je bitno da je Mladen zvao na večer. Evo, mene je Mladen zvao na večer. Mladen je tebe zvao na večer koji ću ja spremiti. Tako.
to je znači, ja sam, Mladen je mene pozvao na večeru, ostalo ali mi... ja ću da sve, to ne, ostalo da me zanima. To ćemo da vidimo. Zato će naziv ovog vloga biti Mladen je pozvao na večeru. E, jedan veliki aplauz za Mladena, a sad ćete upoznati Mladena. A, mi čekamo da nam se odlede kola i idemo kod Mladena na večeru. Koji će da spremi Aleksandra, a onda je skontala da bi možda mogli da je naruči, ali to nije bitno. Mladen je zvao na večer. Mladen je dve ribe zvao na večer. Inače, Mladen je Aleksandrin, devetogodišnji dečko, verenik, budući muž. Titula nije ni bitna, posle 9 godina. Tako da, opet njene dete. Buduće, nemovi. Tako da, eto, ako se pitate ko je Mladen, Mladen je taj lik. Mladen je lik koji je pozvao na večer. Mladen je lik koji je pozvao na večer.